Može. Pre nekoliko godina na starom strelištu bio je državni rekord, sada na novom ga nema. Da li je zbog toga što su loši uslovi možda u novom strelištu u Smederevu? Ne, imam ja neke svoje razloge zašto nije možda bilo od svih 400, ali ovo je svakako za mene veliki uspeh jer sam se posle duge pauze ponovo vratila, bila sam bolesna, imala sam transplantaciju bubrega i ovo je ovako jedan veliki uspeh i za doktore i za mene i ovo drugo mesto i današnji uopšte nastupi i mogućnost da se takmičim i da se ponovo vratim. Da poredimo staru i novu streljanu, imali smisla? Neuporedivo je, ali htjela sam stvarno da kažem da je ovo uopšte za srpsko streljaštvo veoma bitna stvar, da ne pričamo o Smederevu, da ovako nešto ne postoji ne u Srbiji, nego da kažem i malo šire i u regionu i svaka čast Smederevu, svaka čast svim ljudima koji su stvarno toliko uložili u sve ovo. Ovo je za sve nas, znači mi Nišlji se radujemo što Smederevo imamo jer nam je mnogo bliže da dođemo ovde i na pripreme i sa reprezentacijom i stvarno je nam veliki objekat gde bukvalno sadržina nema zamerki, eto, jednostavno tako. Ako vas neće biti u Londonu, eventualno da se spremamo za Brazil? O tom potom. Puno sreće i puno zdravlja. Hvala. Čestitamo na zlatnoj medalji, za nekoliko meseci je mnogo važnih događaja u Londonu, pre svega utisci o novoj streljani i o samom rezultatu u Smederevu. Hvala vam puno na čestitkama, moram da pohvalim vašu streljanu koja je po mom mišljenju najbolja u Srbiji i bilo mi danas je zaista čast i zadovoljstvo da pucam i da osvojim zlatnu medalju, da odbranim, to je titul od prošle godine, a što se tiče olimpijskih igara, pa spremam se, ovo je ujedno bilo jedno takmičenje u mom nekom planu koje je bilo ciljno odraditi najbolje što mogu i potruditi se da bude što bolja uvertira za olimpijske igre. Hoćemo se vidjeti češće u Smederevu s obzirom da pretpostavljam da će dolaziti ovde na pripreme? Naravno, ako budemo imali poziv od vašeg glavnog Bobana Markovića, mislim da hoćemo, u stvari, šalim se, mislim da hoćemo imati pripreme ovde u narodnom periodu, možda čak i za olimpijadu, ko zna, možda dođemo par dana čisto da vežbamo, zato što su ovde uslovi odlični. Puno sreće. Hvala vam, doviđenja.